Stečajni upravnik je proglasio petu prodaju neuspešnom. A šta misliš ti, Vasiću, treba da uradi? Odbor poverioca treba da da saglasnost ili da ne da saglasnost. Stečajni upravnik je proglasio ponudu, odnosno prodaju neuspelom, a da se odbor ne izjasnio, tako da... A šta bi odbor? Odbor treba da kaže da ili ne. To je njegov zadatak. Stečajni upravnik je proglasio prodaju neuspelom sa samo jednim glasom za. I protumačio je da su ostali četiri protiv. A oni imaju svoje procedure. Dobro, ajde ostavimo procedure da pređemo na suštinu. A je li ima kupca? Ima. Ima. To je slobodna zona Pirot. Čija je ideja da prostor koji žele da kupi, to je nekih 10-12 hiljade kvadrata, iznajmljuje investitorima. U stvari, u pitanju je prodaj imovine, a ne prodaj kapitala. Tako je. I imamo nekih 5-6 investitora koji bi ušli u zakup i zaposlili ljudi. Drugačija je to malo priča, dakle, to je... Onda više ne pričamo o tome, onda pričamo o spasavanju nečeg drugog, spasavanju prostora, nekretnina i tako dalje. Prodaj imovine je nešto sasvim drugačije od prodaje kapitala. Dakle, razgovarat ćemo o tome pa da vidimo. I da vidimo šta je ideja bila iz stečajnog upravnika i ne verujem da imao zlu nameru, ali da u svakom slučaju vidimo šta je to što po tom pitanju možemo voditi. Na kraju krajeva i preko prodaje imovine možete ponekada dobijete i više nego što možete da očekujete ili da računate, ali dajte da proverimo još jedan put ako postoji bila kakva šansa za prodaju kapitala, uvek je bolje nego kad ide prodaja imovine. Da, vidjet ćemo.